Antonija, da pročitam. Došla svetla. Nije došla Svetlana Veljković, sprečena zbog dece, čuva decu. Ako hoćete da pročitam ja ovaj tekst, što je trebalo on. Ajde, pročitaj, pa neka pročita. Dobro. Evo, ovo je jedna od knjiga Čika Antonija sa predivnim naslovom Duša maslačka. Govori o patrijarhu Pavlu i o svetom vladiki Nikolaju i o budućem svetom patrijarhu Pavlu. Malo pre smo bili na, poklonili se njegovim moštima u Leliću, a Čika Antonije je ovaj tekst pisao na ispraćaju u Libertivilu 27. aprila 1991. godine, neposredno pre nego što su mošti prenete u Srbiju i u Leliću. Oprostite, moram da sedim, lakše mi je ovako. I ovako ne vidim dobro. Otačbina ga željno čekala. Zbogom, sveti vladiko. Pod ovim raskošnim nebom, u ovom svetom hramu, pred likom tvojim svetim vladiko, klanjam se i danas pobožno i molitveno, kao što ću se i sutra, nadam se toj milosti Božje, pokloniti u otačbini u ponositom lediću, koje te dugo, istrajno i strpljivo očekuje. Vidim, opremili te na put putniče i putovođa roda svog. Znam, pratit će te tiho i pobožno tvoji čestiti, uspravni i dostojanstveni Srbi. Nosit će te tamo gde je ostalo tvoje srce, jer je ovde u Libertivilu u Americi, daleko od otačbine, bilo samo tvoje trošno telo, a duša tvoja zanihana i odnegovana u kolevci pravoslavlja, rođenjem i zavetom predana Gospodu Bogu. Znam, vladiko, da si trnovim vencem bio ovenčan i znam koliko su te puta oklevetali, koliko su ti puta sudili. Sudili su ti neprijatelji roda tvog, ali o Bože, greha li golemog, sudili su ti i tvoji Srbi. Sudili tebi, vladiko, koji su uz svetog Savu, soj i hleb, najdublje srpske duhovnosti i najčistije srpske etike i stožer rodoljublja i časni izmiritelj često zavađene braće. Ali znao si bolje od nas da nepravda nije večna. Znao si da je večna samo istina. Bio si ponižen pred ljudima, a uzvišen pred Bogom. Bio si slomljen bolom za porobljenom otočbinom, koja će iz predvodja nacističkog pakla ući u komunistički pakao. Zameteni su svi putevi prema slobodi, pravdi i istini. Presečen je naš duhovni i nacionalni koren, zatrovani gotovo svi izvori naše istorijske svesti. Dublji pad nije se mogao ni zamisliti. Zauzdavali su istinu o tebi, vladiko, i onog časa kada je prestalo da kuca tvoje srce, jedva da se pokoje crkveno i manastirsko zvono oglasilo, ali i ono potajno, prigušeno i jecavo, da ne bi doprelo do silnika koji su i tebe i rod tvoj pritiskivali zlom. Samo su srčani i mudri monasi iz Račevšnice podnogorovnog rudnika krišom dobrim ljudima zahvaljujući poslali preko Sinjeg mora pregršt osvećene zemlje i svoje žiče, uvereni da u tuđini neće biti tvoje večna kuća. I evo dođe i taj dugo željeni dan. Dan natopljen suzom, radosnicom, ispunjen molitvom i blagodarnošću Gospodu Bogu. Dan u kome se u otačbini vraćaš, vladiko, a otačbina to nije komad zemlje uboge i gole, to su naše žitorodne njive i zelene livade, to su vinogradi koji su dedovi naši zasadili, a ruke potomaka negovale. Otačbina to su naše luke i zabrani obale naših reka, to su sveža jutra i blagi zalasi sunca u čije se časove čuje pesma težačka. U reči otačbina satkane su sve želje i sve misli, sva nadanje i strpljenje, sve radosti i brige. Otačbina Srbina, Srbinova, to su njegove žena mučenica i deca njegova, deo njegove duši, tela, krv njegova, rane nezaceljene, to je majka, udovica, stara, baka, čuvarica, ognjišta srpskog, svake večeri suzama natopljenog, praznici naši, naše kletve i molitve, naš koporan i opanak, naša nada i vera da pravda pobeđuje i da će svakoj sili doći kraj. I evo, vladiko sveti, došao je kraj sili. Vraćaš se u otačbinu. Cijela će Srbija, ona nepokorna, sutra biti na kolenima pred tobom. Biće i oni koji su dojuče gazili naš nacionalni barjak i barjaktare. Biće na kolenima i oni koji su ti sudili. Biće na kolenima i oni koji se danas
na Boga pozivaju, dojučerašnji bezbožnici, oni koji su ubili Boga u sebi, a potom maljevima nastojali da ubiju Boga i u svojim protivnicima. Svest danas priziva i oni koji su decenijama obezvećivali rod tvoj, vladiko. I pamet prizivaju oni koji su ti narod raspamećivali. Na bratoljublje se danas pozivaju oni koji su davno razbratili i braću svoju i zavadili. Na milosrđe se danas pozivaju oni koji su najnemilosrdniji i prema svojim najbližim, ubijajući ih u ime najmračnije ideologije i otvarajući im vrata pakla u grozivim kazamatima. Oprosti im, vladiko, i moli se Bogu za njihovo progledanje i spas njihovih duša. S Bogom, vladiko, neka Gospod Bog učini da iza tebe u otadžbinu krenu Srbi rasuti širom sveta, neka se vrate u slobodu na svoje stara ognjišta. Neka se vrate mrtvi i živi naši Karađorđevići, neka se vrate junaci slobodnih srpskih planina, oni odvažni čuvari srpskih plemena, srpskog ognjišta, srpske vere. Neka se u slobodnu otadžbinu, a ona će to uskoro biti, vrate svi oni koji su preživjeli nacistički, ustaški i komunistički pakao. Moli se Bogu, vladiko, da tako bude i neka Gospod usliši sve naše molitve. Amen. Čikantoni, izvolite sad da vidite neku reč da nam kažete. Pozdravljajući vas i grleći vas, bratski, posljednim zadovoljstvom gledam Mati Brikelju, koju često vidjam s krstom na grudima i evanđeljem u ruci, kako se molim Bogu za spasenje srpskog naroda. Posebno sam im zahvalan što su odegovali i čuvali Avu Justina, tog istinskog mudraca srpskog, koji je više volao svoju otadžbinu nego išta na svetu. Prva moja reč, večeras pred vama, mojom braćom, biće posvećena Kosovu. Kosovo nije ravnica, nije ni dolina, ni bežuljak na Gazimestanu, ni žito polje kraj Laba i Sitice, ni jama nepregledna, ni rudno blago pod zemljom. Kosovo je duša Srbinova, krv njegova, rana nezaceljena, njegova kletva i molitva, njegovo pamćenje, njegova kolevka u kojoj je svako dete na svakom kapi mleka iz majčinih grudi primilo i svetu pričest i sveti zavet. Mržnja na ropstvo i spremnost umiranja u borbi za slobodu. Kosovo je nebeski vrh, odakle nas motre bistre oči čestitoga knjeza, koji nas pita, da to radite o moji Srbi, da trgujete bilom otadbine, ne zaboravite, ja sam mogao da preživim, mogao sam da se povučem sa Begdana, mogao sam da predam ključeve caru Muratu svoje prestonice, ali mi bismo bili država preko čije granice može da pređe svaka suša i da nam se uneredi na glavu. Zato slavite nas nepoklek petuđino. Druga moja reč posvećena je Republici Srpskoj. Neka te zovu kako im je drago. Neka te majkom neka te srejom zovu, neka te ljubavi svojom zovu, ali te molim, samo te to molim, odazivam se na ime Boga. I ne zaboravi
da si nikla iz krvi najboljih sinova Srbije, koji su branili svaki pedalj srpske zemlje. Ne zaboravi one koji su polili krv za tvoju slobodu. Pamti ih, Republiko Srpska, i brani se. Mi ćemo ti pomoći. Treća moja reč osvećena je Matuški Rusi. Mi smo jedini narod na svetu koji ima dve majke. Majčicu Srbiju i Matušku Rusiju. Srbija nije zaboravila da su dve ruske čete kozačke bile pod zastavom vožda Karađorđa 804. i 5. godine, da su se borile protiv turskih jadičara i turaka kao kumara. Srbija nije zaboravila cara Nikolaja, koji je 1914. ušao u rat, da bi odbranio malu kraljevinu Srbiju. Srbija nije zaboravila da je 1915. godine car Nikolaj uputio ultimatum saveznicima: ako u roku od 3 dana ne dođu brodovi da prevezu srpsku vojsku iz albanskog primorja, Rusija će istupiti za to. Ali Srbija nije zaboravila da je kralj Aleksandar, viteški kralj Aleksandar Karađorđević, 21. godine otvorio sva srpska srca i sve srpske kapije da primi 40.000 ruskih izbjeglica koje su bežale od komunističkog zločina. Pričat ću vam jedan detalj koji je vama manje poznat. Kad je srpska crkva delila pomoć u hrani našim izbjeglicama na sajmištu, kad je otac Pilare delio tu pomoć, bio je zapanjen ogromnom kolonom onih koji su čekali plaće hrana. Najpre se pojavila jedna žena koja je u naručju nosila dvoje dece i rekla doslovno: oče, ovako kako me vidiš, sa ovo dvoje dece pobegla sam ispred ustaškog noža. Na to Pilarić kaže: dajte ovoj ženi sve što može da ponese i neka dođe i sutra i preko sutra i neka svakog dana dolazi. Biće hleba u zemlji Srbiji za nju i njenu decu. Ali za nje valja se jedan momak, grupan, debeo, jak, pa zapanjen Pilarić meni šapuće: vidi ovog nesrećnika, može konju rep da iščupa, a došao da traži pomoć. U tom pristiže i on. A Pilarić kaže grubim glasom: a ti, šta ti tražiš? On se lupi šakom u grudi i reče dovoljno glasno: Kalašnikov, pušku, ja došao da branim srpski narod. Zvao se Sergej, znam da je poginuo braneći srpstvo, eno mu groba, to bi se ne da. Ja sam uveren da ćemo mi sve ove jade preživjeti. Ja verujem u vaskrsenje srpstva. Verujem i pored ostalog i zato zbog jednog epitafa koji je Milan Petrović, pesnik iz sela kod Topole, posvetio vladike Nikolaju. Taj epitaf ovako glasi: proganjan pod krstom od grada do grada, na izdaju tešku, on nikad ne pristao. I kad bi mu srce otvorili sada,
nasibi u njemu Srbiju i Hrista. Da ga Bog zna, da ga nosimo u srcu. I hoće li Gospod Bog dozvoliti da narod koji ga nosi u srcu nestane, a da naša mesta na zemlji zauzme šiptarsko-komunistička banja. Pomenit ću još jedno ime koje je Milun Jerci spomenuo. On je junak koji je vodio četnički rodi. Pa ga majka moli, sine, oženi se moja Tankosić. Oženi se mlekom te svojim kojim sam te dojila zahvinjem. Hoće i majka da zaljulja unuče. A on kaže, majko, pa zar ti ne znaš? Ja sam oženjen. Ma nemoj, sine, a ko je tvoja ljubav? A on kaže, moja jedina ljubav je moja Srbija. Za nju sam spreman da se bojim do kraja života i da se bojim. I bojio se. Bio je ranjen u odbrani Beograda 1915. godine, a sahranjen je u Trsteniku na njihovom grobu. A se tiče mojih knjiga, nije to išlo tako. Ja sam optužen da sam oskrnavio državni grb, jer je na mojoj naslovnoj strani moje knjige bila srpska trobojka, a oni su čekali valjda da ja na toj zastavi stavim petokraku zvezdu. Kad sam došao u Valjevo 75. godine 30. oktobra, da čujem trojicu još junaka koji su mi bili neophodni za priču, da završim knjigu, to je bio Čeda Milošević, to je bio Mihajlo Mađarević, to su bili još ljudzaci. Bio sam uhapšen u Valju, uhapšen sam po nalogu načelnika SUP-a Ilije Šovaj. Celu noć sam proveo u zatvoru, nisu me tukli, nisu me vređali, nisu mi ništa radili, samo sam uklonjen jer su mislili da bih ja mogao da ubijem Josipa Broza. A ja im kažem, pa zar ja da ubijem Plavu Ljubičijicu? Pa zar ja da usmrtim prostrukog doktora nauka? Pa da ja ubijem akademika Srpske akademije nauka Josipa Broza? Ali to nije moja jedina muka, bio ih je puno, ali o tome ne treba da pričam. Ja se nadam da ćemo mi sve ovo preživeti i ja se nadam da su i ovi koji su danas na vlasti shvatiti da ne mogu opstati u srpskom narodu ako ga izdaju. Prema tome, ja ne verujem da će oni priznati sankcije Matuški Rusiji, ne verujem da će ostaviti Bosnu na cedilu i da će ostaviti srpski narod na Kosovu bez zaštite. Evo, to sam ja toliko htio vam da kažem. Mnogo vam hvala. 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 Prosite, ukoliko imate još neka pitanja, još nekih desetak minuta na raspolaganju smo. Dok ne stignu pitanja, samo jednu stvar još da napomenem značajno vezano za Cisanu Mrisize. Mi slavimo Svetog Savu, srpskog prosvetitelja, istog dana kad i Gruzici slave Svetu Ninu, prosvetiteljku Gruzije, inače sestru Svetog Đorđa, je li tako? Da. Da, da, da. Mati je pripremila neku knjigu za Čekantonija, pa... Izvolite, Matija.
Marković dolazi kod oca i sina, on održao prvo jedno održanje stanice, valjda 45 godina, pa je došao, pa je onda podmetnuto tamo dalje, pa je otiš još 3 godine održao. Mika je došao 72. godine, došao je u eparhiju svoju koja pripada Sremska, mislim. Jeste. I ta je prota Sava Banković, sveti Sava Banković, dolazi sa ocem, prvi put razgovara, otac je s tim, plaću ja doma kafu, plaću zajedno, dolazi drugi put. Otac pozvao, u stvari ja sam ga pozvao, dolje sa protivnicom. Obišao je eparhiju, episkopa molio, nikoga nije smeo primiti. I naravno, blagodareći Bogu, svetom ocu i istinu, mi ga primimo, bude 3 meseca kod nas. Ističe zima na pragu, šta ćemo sad da oče, otac Justin, kako je znao da ceni svakoga, a ženski rod, monaštvo, cenio je posebno, jer je govorio, ja nisam monah, ja sam profesor, doktor Justin Popović, a vi u manastiru ste nešto sa svim drugo, je veće od mene, jer je persirao svima, pa čak i dete do 10 godina. I otac Justin plače, dolazim, zovu mene, ja sam ipak bila naravno i tada nastojateljica manastira, šta da radimo, mati, zamislite, evo zima na pragu, oktobar mesec, gde ćemo sada prota, nema to uslova baš u manastiru 7, preda smo bili zadovoljni, rodrinica, kako biš da ime, prosim, Zora, Jerko, oče proto, najbolje u neki manastir, manastir ima, i kažem, Ravanica, ili onaj Vrdnik, no, i tako je prota poslušao. Obradovao se, otac se počeo da plače, kaže, pravo je egumanija, ja sam ovde našao smira i mogu da radi bolje nego da sam ostao profesor teologije. I otac je proto Sava i išli smo obilazili ga, ja i otac Justin, tako dalje, tako dalje. Hoću da kažem detalj taj kako se otac plakali i kako Bog čini čuda. On je dobio je konforan stan i on je protivnica u Vrdniku, tako bi. Ne, Vrdnik je, pošto je Ravanica, brate. Ravanica je. Vrdnik je Ravanica isto, mati. Jer isto to. Ne, tako. To je detalj, pošto pomenuli, zaista to je sveti čovjek. A sada želim ovu knjigu koja je kao katalog, ne katalog, kao album. Zašla sada za Slavoca i Stina. I hoću da, sveti otac Justin, a hoću da pročitam, tako su mi ova gospođa, ova muzika naredila, moram slušam nekoga. Posle svetoga Save, vladike Nikolaja i prepodobnog oca i sina Ćelijskog, najvećem Srbinu i brižnom ocu srpskog roda, daruje se ova nova knjiga gospodinu Antoniju Đuriću na sećanje svetog zatočenika u Ćelijskoj oazi prepodobnog oca i sina. Zahvalna igumanija vikera sa sestrama na dan predavanja 21. jula 16. godine u porti Pokrovske crkve. Samo da dodam, ja sam išao često u posetu proti Savi Bankoviću. Ja sam bio njegov najbolji đak u Mitrovici. Svake nedelje i svakog praznika služio je liturgiju bez jednog crkvenog znamenja. Njegovi glasovi, glasovi prote i ovoga Kovačine iz Decana čuli su se do grada Mitrovice. I oni javljaju da se čuju glasovi liturgije. Upada šef hudbe Mitrovačke, jedan krvnik, zvao se Rade Marković. Hvata za gušu protu Savu Bankovića i kaže, umokni ili ću te udaviti. Prota ćuti dok ovaj drži ruke na njegovom vratu, a kad ovaj spusti ruke, prota kaže, da me udaviš možeš, ali da me zaustaviš u molitvi Gospodu, ne možeš nikada. Sahranjen je u manastiru Voljavca. Sahranio ga je vladika Amfilohije Radović. I govori Antonije Đulić na njegovice. Ja sam bila. E tako.